Μύρνο, δεν έχω γίνει. Ја без куќи, брате, мене да брате, ја имам бар куќу, брате. Не би то како е, брате. Цело шупо, а ја не ми да шупо не може да ти прежали никад. Ебе ми те уста. Александре, не може шупо да ти прежали никад, брате. И бициклу, ебе ми те уста. Хвала, Јозер, хвала, брат мој. Најтеше, ја сам ишо по бомбе. Уста ти срши. То е така пичка. Уста ти срши. То е така пичка од човека, да ви немате боја. Уста ти срши. Уста ти срши. Ево, тача, зове го, тача. Милим те, милим сам некако. Значи, срши му уста. Mihe, pozdrav. Govno jedno. Hvala, Papa Nikola, hvala, Papa Nikola. Počeliš i podopšu i mene. Ko smo ti jedini spasavali. Gde bi te umutak? Sad ti sluši umutak. Svini, brate, smorili se s ovim, brate. Ali ono, ja su te ti javljam. Brate, pričamo, brate, ti ono. Da, tako pa. Gde te usta te jebe? Pa dobro. Pozdrav, Ilija King, pozdrav, brate moj. Ajmo 20 sekundi. Dobre, brate, svi nešto hoće, brate. Upočilo jedno. Narkomane. Juzer, pozdrav. To je to, braćo. Šta je? Ja jesam narkoman, jesam sidoš, ali nisam pička kao ti, brate. I lopovs. Ja jesam i sidoš, jesam i narkoman, a nisam pička kao ti, bre, ja je rođena, bre. Ajde, bre, puši kule. Oni koji ti pomažu, oni ti ne valju. Oni koji ti valjaju, što ti protiraju, što ti uzimaju pare, oni ti valjaju. A oni koji ti čine, oni ti ne valjaju. Puši me, kule. Eto, to je to, braćo. Alo, alo, budi kod uleta, brate. Pošto si beskućnik, razumeš? Pa vidiš, evo popijemo pivo i idem, brate. Evo vidiš kakav je jara, to je pička čoveka, brate. A vamo kad dođe, brate, ono kao, znaš, kao sve je okej sam. Nema veze, brate, mene bole ovo, brate. Koga jebe, brate. Beskućnik, brate, eno ga kod uleta, brate, na, brate, ono, pa dobro, nema de čovjek, brate, ja imam, brate, imam šupicu, imam krevet, brate, i meni je tamo super, brate, ono, a on nema de, on mora da bude kao vojnik, ako kaže dule mirno, oni mora da ustaju, brate, a ja ne moram, brate, mene bolo ovo, ni u zatvoru nisam ustao, kamo li ustajem, brate, on, u hacijendi je. E, u tome je razlika, ali dobro, nema veze. Ja jesam klošar, dobro, ti si, brate, ono, frajer, okej. A još malo ću biti s vama u lajvu, idem, brate, smarate i vi, ne mogu vas više ni gledam, ni slušam, šalim se, bre, bolam. E, popijem pivo, idem da spavam, brate, dok ja dođem do kuće s ovim štakama, brate, a dobro, ozdravit ću brzo. Ono, nije bitno, brate, ali ono, ja nikom, pozdrav svima. Što pišu, brate, i šta sad, a ti razmisli šta si ti, brate, nemoj, pusti mene, neću, brate.